Razgovaramo sa novinarkom Mirom Adanjom Polak, pričamo o tome kakva je kraljica bila, šta je njenim odlaskom nestalo i da li su sa pravom i nekim utemeljenim argumentima poslednjih decenija čak prozivali sada kralja Charlesa III, da nije dostojan te titule i nasleđivanja iste. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Prošle nedelje gledalci su imali prilike da vide jedan od vaših specijala, ekskluzivni razgovor sa osobom, sa gospodinom koji je lično poznavao kraljicu i koji se bavio njenim životom i radom. I šta je to što vam je u razgovoru on rekao, koji je to glavni utisak osobe koja poznaje kraljicu? Kakva je to osoba bila? Pa utisak gospodina sa kojim sam ja razgovarala, jel tako, je da zapravo niko nije poznavao kraljicu. Da su ljudi tumačili njeno ponašanje i isključivo na osnovu toga donosili zaključke o njenoj ličnosti. Njeno zanimanje i ono čime se ona bavila, znači kraljica, to je bio njen identitet. Imala je tu sreću da ono kakva je ona odgovara funkciji koju je obavljala. A je li ona takva zato što je pripremana bila da bude takva? To je njena priroda. Već u 10 godina njen otac je konstatovao da će ona njega naslediti. Da ima dara. Da ima dara. Jednostavno, bila je kontrolisana, bila je potpuno različita od svoje sestre, koja je obično animirala svet određenim ekscesima. Međutim, ona nikada nije imala ni jedan kiks koji je bio kiks, razumete? Radi se o tome da je njena priroda bila stidljiva i kada su je upitali zašto je ona takva, ona je rekla ja sam ono što sam. Ona je uglavnom radila ono u šta veruje. Ona nikada nije radila ono što mora. Vrlo mnogo se oslanjala na svoju intuiciju i ono kako ona sve to vidi. I nekako se to složilo. Odgovaralo je to njenoj prirodi. Da, i nema mnogo, znate šta, nema mnogo autentičnih kazivanja o tome kakva je bila kraljica Elizabeta. To su bila tumačenja. Ona nikada nije imala neki eksces da ste mogli na njoj bilo šta da vidite, bila je strogo, strogo kontrolisana. A koje su to tumačenja? On vam je preneo i tumačenja. Tumačenja su bila da je prema njemu, kad su pripremali zlatni jubilej, srebrni jubilej i tako dalje, da je ona imala određenu vrstu poverenja u njega, ali vi od njega niste mogli da dobijete neki poseban utisak koji bi naravno bio korišćen u štampi. On je bio čovek koji je bio uz nju, poznavao je vrlo blisko, a to nikada nije koristio. I zato je bio to što je bio. Da. I s druge strane, dakle, sad se govori o tome šta se ovim njenim finalnim odlaskom završava. Koja je epoha? Ljudi smatraju da posle nje neće biti sve isto. Su u pravu? Ja sam negde na pola puta, da vam kažem. Ljudi misle da princ Charles nije pripremljen, da je iznenađen. Britanska štampa je dosta surova. Kada ne dobije sve ono što planira da dobije, ona je dosta ostrašćena. Ona pravi svoju kombinatoriku, pokušava da napravi konstrukciju, jer novine treba prodavati. Nije sve istina ono što piše. Ja mislim da je on pripreman. Pa naravno da je pripreman. Da li mislite da je pripreman sigurno posljednje 20 godina? On nije nikakvo iznenađenje. Da, pitanje, sigurno je da je pripreman, zato što to sada vidimo u njegovim javnim nastupima, ali pitanje je da li ima tog dara. Dakle, kraljica je bila i pripremana i prema svedočenju sobstvenog oca imala je dara, to možemo i da vidimo. Ta njena suzdržanost nije samo pitanje treninga, nego karaktera. E sada, da li je kralj Charles na tom nivou svoje majke? A zašto vi mislite da bi on morao da bude isti kao njegova majka? Zašto ljudi prave konstrukcije da on neće imati svoj individualni pristup vladanju? Zašto mislite da mora da bude on i da se stalno upoređuje sa svojom majkom? To opterećenje, imati majku, takvu majku, je veliko opterećenje. On će sigurno biti njen naslednik i sigurno će po nekim postulatima koje mu je majka odredila i dala i napisala, verovatno, se ponašati. On se upravo ponaša prema svojoj prirodi i tumači tu vrstu ponašanja na svoj način. Ja to tako vidim.
Da, vi ste u tom intervju također spomenuli i ono što se smatra najvećom krizom u vladavini kraljice Elizabete II, a to je smrt princeze Dajane. Pa ste tada podelili i, s obzirom na to da ste imali prilike da razgovarate sa princezom Dajanom, podelili neki svoj utisak. Da ja ne bi sada prepričala, pa ste to pitali gospodina koji se bavi kraljicom Elizabetom II. I njegov odgovor je također bio interesant. Da ja ne bih prepričavala, hajde, recite nam, dakle, koji je to vaš utisak bio prilikom susreta sa princezom Dajanom? Da je jako krhka. Ona je mršavija od vas. Zato ona je toliko... Šta to znači? Ona je krhka. Da mršave žene ne mogu da budu jake. Ne, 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 nego je krhka. Znate, toliko je krhka. Vi niste krhki. Vi ste jaki. Ona nije bila jaka. To je utisak njene, kako da vam kažem, ranjivosti, prava reč. Ranjivost. Ona je izuzetno bila ranjiva. Je li je situacija u kojoj se našla i ta nemogućnost možda ekspresije sebe onakva kakva jeste u toj porodici, je li je ona činila ranjivom? Vidite, stalno postoje interpretacije da neko koji je blizu može da protumači neku ličnost samo zato što je blizu. O čemu smo mi prosuđivali uopšte o kraljici, o svima njima? Samo na osnovu onoga što nam je dostupno. Vi imate krajnju nedostupnost u tumačenju britanskog dvora. Je li tako? I zato su kombinacije različite. Uvek mi mislimo da nešto znamo. Jeste kraj jedne epohe. Uopšte ne znači da ta nova epoha koja se sprema nije isto tako strukturirana. Možda na drugi način, možda savremenije. Možda je sve određeno unapred, mi to ne znamo. Mi u suštini ništa ne znamo. A da li je to sve isplanirano i da li je sve napisano? Pa slušajte, koje ona godine imala? I onda mi govorimo o čemu? Iznenada. Iznenadilo je. Odjedanput, razumete to? To je nerealno. Ja mislim da su svi pripremani na to. Vi imate i podelu određenih zadataka, vi znate šta će se događati. Da, također mi sada zaključujemo vladavini između ostalog na osnovu tih nekih posljednjih godina kada je se sve sećamo, a kada pogledamo te arhivske snimke, kada pogledamo nju kao devojku, onda vidimo jednu prvo devojku, pa mladu ženu koja i tekako pokazuje svoje emocije. Ona je često nasmejana, kako su godine odmicale, tako je njen izraz lica postao manje lak za tumačenje. Je li imate taj utisak? Ne. Ne. Ono što dolazi do medija, to su obično, Englezi kažu glimpse, znači ono što se pojavi u momentu nešto uhvatite i tako da. Ona je bila izuzetno suzdržana. Izuzetno suzdržana. Uvek odmerena, suzdržana, sa puno duha. Ona je bila duhovita. I kad bi je pitali zašto je ozbiljna, ona je rekla to se od mene očekuje. Ona je imala kontrolisane emocije. Za nas je jako teško razumeti kontrolisanu emociju. To su, kad kažu, ponaša se kao Englez, jel? Mislite, kulturološki za nas, sa ovo podneblje. Ona nije podnosila konflikte. Ona jednostavno sa njom niste mogli doći u konflikt. To je uvek prepuštala drugima. Ona je bila izuzetno blaga majka. A otac je bio taj koji je sprovodio treniranje strogoće u porodici. Znate, ona je jednostavno bila takva. I ova funkcija koju je imala je odgovarala njenom karakteru. Ne postoji ta gluma dugi niz godina. To mora da odgovara nečijoj prirodi, pa se onda to poklopilo. Ona je bila žena koja je volela svoj narod. To je bila kraljica koja je volela svoj narod. Na mene je ostavio veliki utisak, jedan podatak, a to je da je posle rata ona tražila spisak svih onih koji su se vratili iz rata. Insistirala je jako na tom spisku. I ona je sa svakom osobom koja je preživjela rat i vratila se sa ratišta razgovarala. Pazite, to je jedna velika posvećenost, jedna velika investicija, emocionalna investicija u svoj narod. Jer vi ljude možete da vezujete strogoćom, jakom rukom, nepopularnim merama, a možete isto tako vezati ljude i emocijama i razumevanjem tuđe muke, ali suštinskog razumevanja. Ona je volela svoju zemlju. Znate kako ona je... Nije bila toliko milosrdna prema drugim zemljama koliko je sve učinila za svoju zemlju.
Bila je, u osnovom, bila je kraljica Elizabeta, bila je pravi Windsor, jel tako, uzdržana i tako dalje. Da, sada na BBC-u možemo da čujemo razne analize i tumačenja šta je to što nam predstoji i kakav će kralj Charles III. Da bude. I jedan od komentara je da će on biti malo pristupačniji, odnosno... Sigurno. I jel to vidite, pretpostavljam da ste i vi isto pratili sve ovih poslednjih dana, dakle, taj njegov kontakt sa ljudima okupljenim ispred Buckinghamske... Mislite, kada mimo protokola on izlazi? Upravo to. Nije mimo protokola. Predviđeno je. Da. Tako? I kada je bio ovde... A je protokol to što se on zadrži duže? Ili što... Slušajte. Emocionalni protokol. Začinjen emocijama. Kada je bio u Beogradu, on je bio vrlo pristupačan. U Skupštini, kada je bio, on je razgovarao sa svima nama, bilo je tu i novinara. On je razgovarao sa ljudima. On je pokazao jednu određenu vrstu topline. Vi kada dođete sa nekim u kontakt blizu, vi vidite da li je neko izveštačen ili nije. To se vidi. Ne postoji ta gluma. Postoji nešto što je mimo onoga što vi vidite na licu nekoga. Da, upravo smo videli njegov snimak sa decom. Vaš sagovornik Hugo Vikers je takođe vama govorio o tome da je njegov prvi susret bio sa kraljicom Elizabetom u onom trenutku kad je bio dete. Da. I to je u stvari nešto na čemu počiva monarhija u stvari. Slušajte, ako majka, kada dete ima 5 ili 6 godina, odvede svoga sina na jedan tako veliki pompezan događaj, to se detetu ureže u glavu. I tom prilikom majka kaže, ovo je Velika Britanija, ovo je jako važno, vidi kraljicu itd. Jedno dete od 6 godina počinje da zamišlja da će jednoga dana i on upoznati kraljicu i to mu pođe za rukom, naravno. Hoćete da kažete da na tome praktično i počiva sva moć britanske monarhije, jedan deo moći. I monarhije i svakog čoveka. Ono što vi dobijete u ranom detinjstvu. To je ono što određuje put i vaš i moj, jel da? Šta je ono što je u vas uloženo, kojim putem ste krenuli, šta su merila vrednosti, šta radite, šta ne radite, šta smete, šta ne smete, šta je strašno, šta nije, jel? Ono što tada dobijete, to je za ceo život. Zašto bi razlikovali ovaj Charlesa, kralja Charlesa danas, jel? Od bilo kog drugog. Jel? To je tako. Da. U televizijskom smislu, šta za vas predstavlja današnji dan? Čuli smo, evo, koliko više od 500 šefova država danas dolazi. Ovo će biti najgledaniji dan, pretpostavljamo. Setite se živog prenosa krunisanja kraljice Elizabete. Ona je bila protiv tog živog prenosa krunisanja zato što se plašila greške. Plašila se greške. Danas neće biti greške. Svi će loviti greške, a to je sve isplanirano. Veliki je dan danas. Zašto? Počinje nešto novo. Mi ne znamo, bojimo se, planiramo i postavlja se pitanje da li mislite da sve znamo? Ja mislim da ne. Ali sigurno će Britanija otvoriti i odškrinuti malo svoje vrata prema svetu i pokazati možda više topline. Eto, to očekujem, zato što je Charles takav. Kralj je takav. On je topao, emotivan, to je dokazao uopšte svojim životom. Izabrao je ono što želi, pružio određeni otpor. Znači, čovek, ma čovek kao i svi mi, zašto? Sa svojima emocijama, negativnostima, zašto nešto preuveličavati, jel? Da, mislite da on ima više... Postoji tendencija, znate, da glorifikujemo ljude. Kad pogledate, u suštini svi su isti, znate. Da, postoji tendencija i da glorifikujemo, a postoji da unizimo. Dakle, on je imao taj usud. Dakle, poslednjih decenija se govorilo da on nije dorastao tom. Postoji to u ljudima, da vole da unize, da. Postoji. To je u stvari nemoć. Malo znaju, ne znaju mnogo, lakše unizite. A vidjet ćemo. Šta vi mislite? Da, nisam sigurna. Ono što mogu da vidim, eto, na osnovu... Koliko verujete onome što se piše, a koliko mislite da ćete biti iznenađeni? Eto, ja vas pitam. Pa profesionalcem, pitam ja vas. Da, nisam sigurna. Mislim, ne mogu, naravno, kao što niko ne može da zna šta možemo da očekujemo. To ćemo videti. Ono što mogu da pročitam između redova, posmatrajući časa, da je mnogo ekspresivniji, odnosno da vidimo tu emociju koja kod kraljice Elizabete nije bila prisutna u javnim nastupima. Ona mi je delovala suzdržanije. Pogotovo to što sam vas malo prepitala, u tim snimcima
od poslednjih nekoliko decenija. Kada pogledam njene snimke, baš gledajući vašu emisiju sam videla te snimke, kada je bila mlada, vi vidite mladu ženu koja se ipak ponaša u skladu sa svojim godinama. Dakle, nije, mislim da sa iskustvom i godinama došla i taj profesionalizam u obavljanju te funkcije. Hvala vam mnogo što ste ovoga jutra bili moja sagovornica. Svakako je interesantan dan za sve nas koji pratimo ovakve stvari, ovakve događaje. Miradanja Polak govorila je za Probudi se.